Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Moje ime je Danijela Gorčić. Srbija danas i sutra obeležava Sretenje, dan državnosti, u znak sećanja na 15. februar 1804. godine, kada je počeo prvi srpski ustanak i kada je 1835. proglašen prvi srpski ustav. Povodom dana državnosti, predsednik Srbije Aleksandar Vučić uručio je danas odlikovanja zaslužnim pojedincima i institucijama. Dan državnosti predsedniku Vučiću i građanima Srbije čestitali su mnogi zvaničnici. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas prepodne u Beogradu sa predstavnicima Srba iz regiona, a tema sastanka je situacija u Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini. Sastanku u zgradi predsedništva prisustvovali su patrijarh Irinej, srpski član predsedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik i predsednica Republike Srpske Željka Cvijanović, kao i predsednik Nove srpske demokratije Andrija Mandić, lider Prave Crne Gore Marko Milačić, predsednik Demokratske narodne partije Milan Knežević i više ministara u vladi Srbije. Neophodan nam je mir da Srbiju osnažimo, rekao je danas predsednik Aleksandar Vučić posle razgovora sa političkim predstavnicima Srba iz regiona. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Pančevu pronašli su laboratoriju za uzgoj marihuane u veštačkim uslovima i uhapsili SS26, UN31 i MB30, svi iz Beograda, zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. MUP je saopštio da je pretresom kuće na teritoriji Plandišta, koju su koristili osumnjičeni, otkrivena laboratorija opremljena lampama, ventilatorima, trafoima i tajmerima sa 779 stabljika marihuane težine oko 40,6 kg. U ponedeljak 17. februara u ambulantama opšte medicine u Staroj i Novoj Pazovi u Starim Banovcima organizovano će biti dežurstvo u vremenu od 8 do 14 časova. Na odeljenju pedijatrije u Staroj Pazovi lekari će dežurati također od 8 do 14. Apoteke Doma zdravlja prate rad službi opšte medicine tako da će građani biti u mogućnosti da podignu propisanu terapiju. Služba za hitnu medicinsku pomoć radi sa pojačanim ekipama za vreme praznika Dana državnosti. Autobusi će u nedelju i ponedeljak saobraćati po redu vožnje za nedelju. Javno-komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova u ponedeljak zbog državnog praznika neće odnositi smeće po ustaljenom rasporedu. Radnici će prazniti polupodzemne i male kontejnere u celoj opštini. Pošte neće raditi u ponedeljak kao ni ekspoziture brojnih banaka u Staroj Pazovi. U utorak u Velikoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi biće predstavljena knjiga Derbi Dragiše Kovačevića u kojoj je obuhvaćen svaki srpski večiti derbi. Promociji koja je zakazana za 18 časova prisustvovaće brojni gosti među kojima i Boško Đurovski, Miloš Šestić, Albert Nać i Rade Zalat. Srpski teniser Dušan Lajović eliminisan je u četvrtfinalu turnira u Buenos Airesu pošto je izgubio od Norvežanina Kaspera Ruda sa 2-0. Rud u polufinalu čeka pobednika argentinskog duela Gvido Pelja Juan Ignacio Londero. U nedelju i ponedeljak pretežno sunčano i osetno toplije, jutarnja temperatura oko 3, maksimalna dnevna do 13 stepeni. U utorak na oblačenje uz manji pad temperature, tek ponegde sa slabim padavinama. Bile su tu vesti za 15. februar 2020. godine. Hvala vam na pažnji.